Pozdrav svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Odmah ću da se izvinim zbog ovog svetla koje je malo jače nego što bi trebalo da bude. A danas sam vam pripremio jedan interesantan video. Zapravo hoću da testiram nešto što je skoro stiglo na naše tržište. Tako da, sigurno ste već pročitali, u pitanju je ova crna maska. Ovo je DM crna maska. Znam da su neki već radili ovo, da su neki isejtovali itd. Međutim, ja sam pitao ovamo prodavačicu koju radi, je li ovo ona što izvlače, ja kažem, je li to ona što izvlače ove mitisere? Kaže, jeste, to je ta. I sad, ja tek kada sam došao kući, u suštini ukapirao sam šta je ova maska. Inače, ova maska je jako, jako jeftina, košta 100 dinara, 99 dinara, a imate za dva puta. Mislim, zavisi ako stavljate na cijelo lice, ja ću sada da stavim na ovo, na ovaj, možda na ovo ovdje područje, neću da mi prelazi preko brade, jer ne želim da se depiliram crnom maskom. I sad ću vam pročitam, pošto ona kao nemačka, pa onda ne znam, nemački baš najbolje, zaboravio sam, učio sam ga. Ali evo, pročitat ću ovako što piše iza na deklaraciji, pošto ima i na srpskom. Mislim, onako nalepljeno. Kaže, Balea Soft and Clear crna maska za lice, peel off, 2x8 ml, tako nešto valjda. Kaže, za nečistu kožu, pomažu u borbi protiv bubuljice i mitisera, skidanjem osušene maske sa lica, formula, otklanja odumrle ćelije kože, nečistoću i naslage sebuma. Redovnom upotrebom koža postaje čistija, što preventivno deluje na nastanak novih bubuljica i nečistoća. Koža postaje glatkija i zategnutija. Upotreba pre upotrebe neotvorenu kesicu ispritiskati prstima, ravnomerno naneti na prethodno očišćenu kožu lica, u slojevima debljine oko 2 mm, izbjegavati predel oko usana i očiju. Pri nanošenju veće količine produžava se vrijeme sušenja. Ostavite da deluje 10 do 15 minuta. Suvu masku skidanjem od ivice ka sredini, znači ovako, a nekako sam ja bio skidao prošli put ono od belanaca. Naopako, po upotrebi koristite 3 puta nedeljno, pakovanje je predviđeno za 2 upotrebe. Dermatološki ispitano i tako dalje, izbjegavati kontakt sa odećom i slično. Ovako, ja sam čistio lice sa onim belancima i to, ako ste gledali, to jako deluje, baš izvlači sve moguće mitisere i ostavit ću link u opisu ili na kraju ono da tapnete. A sada ću da nanesem ovu crnu masku. Ja ovdje imam i ogledalo, stavio sam ubrus da vas ne zaslepim i tako dalje. Tako da ja se ovdje vrlo dobro vidim. I sada ću ja da načnem ovu gornicu samo, nebitno, mislim koja god. I kaže prvo da se istiska, znači za stvarno 99 dinara, vidjet ćemo šta će da uradi ovo čudo. Ajde, mesim je, kao što tamo piše. Tako. Da, vidite kako to kao izgleda, to je... Ljudi, znate šta, ovo je sad samo u suštini bre reklama jako dobra i prosto ja sam znao kogod da se pojavio kod nas na tržištu s ovim, ta je ono profitirala, razumeš? E, ako umesio bi do sada i kif lica, ne masku. Inače, danas žurim, spremam vam jako puno iznenađenja koje će biti na kanalu, tako da subscribeujte se da budete u toku, bit će ludo, ludo, ludo i nezaboravno. Ne znam da li možete da vidite, ali potpuno je crno unutra, mislim da da. Tako da, ajde, trenutak istine. Jaoj, odmah prvi utjecaj da vam kažem da je preljigavo. Znači, ovo je nevjerovatno ljigavo. 100% ću da se usvinim kao prošli put, ali nema veze. Ajmo prvo na nos. E, mogu... Ima prijatan miris, to ću odmah da vam kažem. Fino se nanosi, jako dobro, jer nisam ošto očekio da se to ovako dobro ide. E da, imam pripremljene ubruse ovdje. Ja stavio ogledalo dole, ogledam se na kameru. Tako da, ajde. Potrošit ću verovatno sve ovo koliko vidim. Boga mi, ja ga nanosim ljudski. Ja, ni slučajno nemojte blizu očiju. Evo, pogledajte koliko sam stavio blizu, otpašće mi oči koliko me peku. Jako jaka maska. Krenut će mi suze verovatno, evo. Moram da skinem malo. Znači, nije normalno koliko je jaka. Tako da nemoj da stavljate blizu očiju ništa. Znate koliko peku oči od ovoga. Mislim, kaže da je sve ispitano, dermatološki testirano i tako dalje. Ja nisam smeo da kupimo neke kineske, hteo sam, ali nešto se sve razmišljam, nemam pojma da li je to pametna ideja. Ja sam hteo da stanem, ali ja nek ide ovo sve, s obzirom da je sad trenutak istine. Hoću da baš vidite ono objektivno kakva je ova maska. Ja se nadam da će ona kao da izvuče malo mitisar, ja sad imam podosta. Ajde, ali ovdje, ostati su bez brade, majke mi. A, ajde, malo i tu neka izvuče ako ima nešto, a ima, znam.
Eto je to, ja sam ovo naneo, nadam se da je dobro. Tako da šta, super je nanešeno. Idem sada da iskuliram, da operem ruke, pošto ovo je katastrofa. Meni je malo kapnulo čak i na majicu. Jako, jako malo, neće mi ostati fleka. Ali pazite vi da vam ne kapne po nekoj garderobi. I da, kazat ću vam sada dok mi se ovo nasuši da je ovo maska koja je dosta... Ono, bukvalno peče za oči, samo da pomirišete koliko je jaka. I to je to. Evo, malo ću da se približim da vidite. Tako da, to je to kako to izgleda. Vidimo se za nekih 10 do 15 minuta. Ćao! Evo, prošlo je možda čak i više od 15 minuta. Kao što vidite, ja bukvalno ne mogu da pomeram lice i to. Kao da sam stavio 3 kg botoksa, zato što... Mislim, sve se osušilo i to se mnogo skori na licu. Evo, mogu ovako da pipam, evo, bukvalno skroz se čiste ruke. Sve, znači, bukvalno se sve osušilo, čak i ovde da vam se čini možda kao da je deblje, sve. Eto, čisti prsti. Sad ću ovo da probam da skinem, nekako. Ajde, krenem prvo odavde. Aha, evo ga. I evo, poštujem to kao od dole na gore. First impressions, I don't know. Što se tiče, sad ću da vam kažem. Ništa na bradi. Ali dobro, ajde, bradu nisam dobro to možda ni stavio. Ali ajde da vidimo lice. Baš ću da vam se sad ovako unesem u facu. Inače, zanemarite moje obrve. Evo, zanio sam vam se u facu, sad ću da vam da krenem da skidam. Ajde, možda odavde prvo. Dosta onako teško. Ono ide da ono hoće. Bar da ovdje ovako čupnem. Ešte sam budala izbužila ovo. Sad ćemo odavde da skinemo. Ovdje se baš fino skida. Znate kako depilira ovo? Ovo se namerno iz jednog dela da... Mogu vam reći da ja ovdje vidim dlake. I tek po nešto, međutim, ništa special. Nije tu bilo puno posla na obrazima. A ja ću posle na gledalo pogledati baš ove mitisere, da li se nešto tu dogodilo. Inače, kao neki želatin, kao nešto što se toliko stvrdlo, ali kao neki želatin možda. Vidite. Ništa. Sad ću da vam pokažem. Bukvalno ne znam da li vi možete da vidite, izgleda da ne možete, ali bukvalno se ništa tu nije dogodilo. Mislim, ne znam sad ni da li je tu imalo nešto da se dogodi, sad nešto konkretnije, ali sad ću ja lijepo ovdje da skinem ove ostatke i da pogledam, samo imam ovdje ovo ogledalo što baš uveličava. Tako da ću sad da pogledam, zato što vrlo dobro znam koliko sam imao mitisera, pogotovo na nosu. Mislim da sam sklonio sve ostatke maske. Poslije ću samo da očistim kožu tonikom, a to preporučujem i vama nekako da dezinfikujete kožu. Evo ovako, ne znam. Ja sam sad malo i cedno nos, to sam naravno i isekao. Čisto da vidim šta se tu dogodilo.
Iskreno ništa, bukvalno ništa se nije tu desilo, baš sam se nekako kao da sam se razočarao, nemam pojma. Međutim, ono što osjećam, a me, ja to volim, kao da mi se malo oko koža zategla, mislim tamo i piše ono da zateže kožu, tako da ajde da kažem da možda to radi ili mi se to čini ovako da je neki efekat. Inače, vidite, kaže da treba koristiti 2-3 puta nedeljno i sad ja se nadam da treba i mislim ja ću koristiti i javit ću vam ako hoćete to, subscribeujte se da biste mogli da vidite to ako budem izbacivao taj video. Znači snimat ću to, verovatno na kraju, pošto možda jedno 2-3 nedelje da vidim neke svoje utiske. Mislim da vredi probati jedno 2-3 puta nedeljno, ajde da kažem 150 dinara nedeljno nije mnogo. A ako će nešto da se konkretnije dogodi, lice mi je lepo, mogu da kažem kao da sam držao neku finu masku na licu, tako da, eto, to je sasvim okej. Ali ovako sad što se tiče konkretno mitisera, što nas najviše zanima, ništa. Tako da, eto, ako želite da skinete mitisere, pogledajte onaj moj video sa belancima, to 100% radi, znači apsolutno 100% garantujem za to da radi. Sem ono, nemojte mi pišete kao ne radi, a nemate mitisere, mislim ono. Tako da, eto, to vam je 100% provereno. Link vam je ispod i ostavit ću sada da možete samo da taknete. To je to, nadam se da vam se ovaj video dopao. Eto, ja sam malo se razočarao, ali htjela sam prosto da podelim to sa vama. Maska je jako jeftina, ali i ja sam se razočarao i nisam. Ne mogu ja sada da očekujem da će on ne znam ja šta da uradi. Ali sam čuo da neke čak i kineske ono vade sve živo. Tako da dobro, ajde, okej. Možda ću da pravim ono sa lepkom i aktivnim ugljem pa ću vam to snimiti. Vidimo se u narednom videu, spremam vam puno, puno zanimljivih stvari, Kristina će biti tu, pravit ćemo i challenge i svašta nešto, ide sljedeći video je novi modni žiri, tako da to je to, subscribeujte se, shareujte ovaj video, podijelite s nekim ono ako hoćete da kupi to, znači još jednom apelujem, nemojte blizu očiju i blizu usana ni slučajno, ostalo sve vam piše na ovome kad budete kupili, i to je to. Sve vas puno pozdravljam i vidimo se u narednom videu, ćaos!